7 puta 1 jednako je 7. 7 puta 2 jednako je 14. 7 puta 3 jednako je 21. 7 puta 4 jednako je 28. 7 puta 5 jednako je 35. 7 puta 6 jednako je 42. 7 puta 7 jednako je 49. 7 puta 8 jednako je 56. 7 puta 9 jednako je 63. 7 puta 10 jednako je 70.